koliko je energija Dunava značajna za Podunavce? Pa veoma značajna. Evo ja ne živim već 30 godina pored Dunava. Mislim da mi ništa ne puni baterije kao Dunav. To je karakteristično za ove velike reke. Znaš, pošto ljudi koji žive pored Dunava, bili oni iz Beča, bili oni iz Bratislave, Budimpešte, Vukovara, Kladova, Beograda, Novog Sada, Turnu Severina, Galacija, dole ka Crnom moru, povezuje ih to da je njihov Dunav najlepši, da je tu baš Dunav najlepši. To je verovatno zato što je ovo stvarno jedna specijalna reka, specijalna energija. Specijalnu energiju Dunava, ali i našeg sledećeg gosta, moći će da osete svi koji večeras budu bili na svetskoj festivalskoj premijeri filma Dunav je moje more, reditelja Lazara Bodrože, u malom gradu Smederevske tvrđave na zatvaranju 7. Dunav Film Festa. A šta njemu lično ova reka znači? Kako je došao na ideju da napiše scenario za film posvećen njoj? Kako je iz Kladova preko Bukurešta i Berlina stigao do Španije i postao Helsinki? Otkriće nam glumac Darko Perić, zvezda Netflixove serije La Casa de Papel. Dobro jutro, Darko. Hvala što govorite za Pokreni se. Veliko je zadovoljstvo. I odmah na početku otkrijte nam gde je Dunav najlepši, u Kladovu, odakle se javljate, u Smederevu, gde će večeras film biti prikazan ili na nekom trećem mestu? Dobro jutro svima. Pa meni je Dunav najlepši baš ovde, u Kladovu. Ja sa tim moram da se... A verovatno je ljudima iz Smedereva najlepši Dunav u Smederevu. Ovima iz Novog Sada u Novom Sadu. U Zemunu. Komšijama preko puta u Turnu Severinu, verovatno je najbolji u Turnu Severinu, najlepši. Ja sam veliki ljubitelj Kladova, bio sam dosta puta tamo, tako da ja ću se složiti sa tim da je Kladovo. Kako ste došli na ideju da uradite ovaj film koji je po vašem scenariju režirao Lazar Bodroža? Zašto vam je bilo važno da ispričate priču o Dunavu i Kladovu? Pa znate kako, ja sam, kao što su gledalci čuli, pre 30 godina pošao iz Kladova i jedina veza koja je ostala između mene i Kladova je Dunav. Mislim, između mene i Balkana, pošto je meni preko puta druga kuća. U Rumuniji sam živeo 9 godina, tako da mi je Dunav stvarno veoma bitan u životu. Ja već 20 godina živim na moru, živim u Barceloni na Sredozemnom moru, ali znate kako, kad neko odraste sa ovakvom, meni je zgrada preko puta ovde, baš iza, tako da mi je to stvarno oblikovalo je ono što sam ja danas, ova reka. A kako je izgledalo vaše odrastanje u Kladovu? Šta je u stvari to što ste poneli odatle? Pa moje odrastanje je odrastanje kao i svakog malog deteta u bivšoj nam državi. Kladovo je bilo mali gradić i ostalo je mali gradić na obali Dunava. Samo što se to promenilo. Ono je nekad bila velika država i Kladovo je stvarno bio mali gradić za koji niko nikad nije čuo. Gde god sam putovao sa roditeljima na more, niko nikad nije čuo gde je Kladovo. A danas svi ljudi u Srbiji znaju gde je Kladovo, ali dosta njih nije bilo u Kladovu. Ideja tog filmića potekla je od vlasnika hotela Aqua Stara, u kome se ja trenutno nalazim, koji je došao kod mene u Barcelonu i onako zapanjen, gledajući neku emisiju, ne znam da li je to bila Slagalica ili ne znam šta, koja je emisija, gde ljudi nisu mogli da povežu Veliku reku i bila je neka emisija, trebalo da se poveže velike reke u Srbiji sa gradovima. I to je bilo Kladovo i Dunav i niko nije mogao to da pogodi. Tako da je on predložio. Ja sam pristao na ideju, pošto stvarno ništa nisam radio u Srbiji. I to je nekako bila moja želja da se odužim Kladovu, da se odužim Dunavu. Kontaktirao sam mog prijatelja Lazara Bodrožu, koji je na to pristao, pošto ni on nije bio u Kladovu. I onda sam mu pokazao kakav je ovo kapacitet, kakvo je ovo skriveno blago u stvari. Ceo ovaj kraj, ne samo Kladovo, nego cela ova Vlaška krajina ovde. I eto tako, došli su, napravili smo filmić. Ljudi su dosta dobro odreagovali na to. I evo, večera smo u Smederevu, gde će biti stvarno premijera. Drago mi je, ja sam slučajno na internetu pronašao Dunav Fest, pisao Lazi, Laza je kontaktirao direktora i evo, večeras ćemo biti u Smederevu.
Večeras u Smederevu, ali kad dođete u ne samo u Smederevu, ali evo prvenstveno u Kladovo, kako vas dočekuju sugrađani i uopšte ljudi u Srbiji? Jeste li za njih svetska filmska zvezda, Helsinki, ili ste posebno, kada reču u Kladovu, nekadašnji komšija, ili ja ne znam kako se to kod vas kaže, ono, mali od Perića, ili jel vas i dalje vezuju kao nekoga koje tu odrasta? Naravno, ja vrlo retko dolazim ovde zbog posla i zbog života, mislim. Sam život, kao što sam rekao, već 20 godina živim u Barceloni, tako da stvarno retko dolazim ovde, ali kad god dođem, ja sam ovde stari komšija Darko, tako da nemam ni neke pretenzije da me ljudi smatraju svetskom zvezdom, pošto mislim da sam i dalje ostao normalan. Volim Kladovo, volim Dunav prvenstveno. Dunav mi je najdraži, majka mi živi u Novom Sadu, tamo je isto Dunav. Tako da sam često, kad dođem ovde u Srbiji, često sam na Dunavu. Ili je to Kladovo, ili je to Novi Sad. Ali, mislim, voda je, mi smo 80% kao ljudska bića sačinjeni od vode. Meni je voda veoma bitna, živim na moru. Roditelji mi žive na vodi, Keva, majka u Novom Sadu, otac u Crnoj Gori na Jadranskom moru. Tako da, eto, nekako ta voda je uvek oko mene. To je, mislim, najbitnije meni u životu. Da, baš to kažete u filmu. Ja sam pogledao, film je sjajan. I vi kažete da, eto, ne živite 30 godina pored Dunava, ali vam ova reka i dalje puni baterije. Kako? Ili kad nije Dunav, koja vas to reka ili neka druga voda na takav način okrepljuje? Pa znate kako. Ja, evo, sad sam ovde nedelju dana. Mislim da sam napunio baterije za nekoliko godina. Stvarno dugo nisam bio nedelju dana u Kladovu pored Dunava. Pa to je more, prvenstveno to je Sredozemno more u Barceloni. Često odem na planine, obožavam planinska jezera, planinske reke. Ne bih mogao sad da izdvojim nešto specijalno, neku reku specijalnu pored Dunava, ali more je uglavnom, odem na ostrva i tako. I na podlaktici, meni je to bilo fenomenalno kad sam vidio taj trenutak, ne znam da li sad možemo to da vidimo, ali imate istetoviranog soma i kažete da je, evo, da, odlično. I to je nekako simbol da vaše ljubavi prema Dunavu, Dunava s time prati kroz čitav svet. Zbog čega vam je bila simbolika soma tako važna? Pa, ako si bio u Kladovu, znaš da ovde pored Kladova postoji tekija gde je ta čuvena zlatna bučka. Ovde je som veoma poznata riba. Ljudima sa Dunava je som veoma poznata riba. Som je veoma tvrdoglava riba, veoma uporna riba. Ja se sećam kao mali sa mojim dedom koji je bio brodarac. Išao sam na pecanje i sećam se tih momenata, sećam se tih borbi sa somovima. I ima ona uzrečica, kad je neko uporan, kad je neko, onako što kaže naš narod, mislim, nije neko tvrdoglav ako nije ni glup. Znaš, kao, e, some jedan. I meni je to tako ostalo urezano i onda sam odlučio da istetoviram soma, zato što sam ja jedna veoma uporna, a neki bi rekli glupa osoba. Ali dobro, pored soma, odnosno od soma, više volite da idete smuđa. Ja sam negde našao taj podatak, ali ne znam da li je tačan. Jesam u pravu? Pa dobro, smuđe je najukusnija dunavska riba, pored kečige. Mislim, kečige više toliko nema. Mislim da je čak i zabranjeno da se peca kečiga u našim rekama. Ali smuđe je nekako naša dunavska morska riba. I još jednu stvar, u vezi sa Kladovom bih volio da vas pitam. Meni je to isto bilo sjajno u filmu, taj trenutak kada oni kažu, opisuju vas kao zaljubljenika u rock'n'roll, u kožnom mantilu i kariranim pantalonama i kažu da ste imali nadimak profesor Baltazar. Kako se vi sećate tog Darka ili je taj Darko i dalje deo ovog sa kojim sada razgovaramo? Pa naravno, mislim, rock'n'roll je jedan veliki deo mog života. Ja sam i dalje aktivan. Imam prijatelje po svetu, muzičare. Imam prijatelja koga bih hteo da pozdravim upravo sada, Igor Seke. On je čovjek koji već preko 10 godina živi u Meksiku. On je čovjek koji je napravio Navatl, aztečko-srpski rečnik. Znači, tako nešto postoji. Prošle godine smo zajedno snimili sa još jednim prijateljem iz Minhena. Snimili smo album, projekat se zove Tri koraka u prazno. Snimili smo čak i spot
koji se zove, za pesmu koja se zove Naišli na tvrdo, koja priča o ovoj situaciji koja se desila ovde u Komšiluku, konkretno na Staroj planini, oko mini hidrocentrala i svim tim protestima Marša Drine. Tako da, rock'n'roll je veliki deo mog života. Ja sam prvenstveno glumac, ali takođe pevam. Imam različite projekte i u Španiji i u Francuskoj, tako da... Nisam htio da vas pitam, ali... A što se tiče profesora Baltazara, to je moj komšija deka, tako me je on zvao. Niko me nije zvao profesor Baltazar, njemu je bilo verovatno zbog bradice interesantno. Kad ste već pomenuli te mini hidroelektrane, pratite ove ekološke proteste u Srbiji, podržavate li? Kako gledate na tu borbu i na sve te probleme koji se nekako nižu poslednjih godina ovde? Pa znate kako, nije Srbija jedinstvena u tom pogledu u svetu. Takvih problema ima svuda oko nas. Recimo u Španiji isto ljudi protestuju kad se nešto tako veliko dešava. Mislim, evo, poslao mi je prijatelj iz Argentine, video je snimak protesta u Beogradu od prošlog 10. augusta, ako se ne varam, i rekao mi je, bio je snimak na argentinskoj televiziji, kao ljudi se pobunili. Znate šta, mislim, mi smo ovde prolazni, naša pokolenja ostaju. Ja mislim da treba misliti na pokolenja. Ja mislim da treba misliti na prirodu, to je jedino što ostaje za nama. Kao što u filmiću kažem da je jedino što me povezuje i dalje, što je jedino ostalo isto u ovom kladovu je Dunav. Ljudi su se promenili, zgrade su se promenile, tako da ja mislim da ljudi treba malo da budu svesni svog okruženja, jer stvarno živimo, ovo je privilegovana teritorija. Recimo, ja živim u Španiji gde su suše ogroman problem, gde su restrikcije. Priroda, Španci nisu mislili na to, njihovi preci nisu mislili kad su posekli onolike šume da bi napravili barke da odu u Južnu Ameriku. Tako da, ja mislim da su ti protesti, da javnost treba da zna šta ih očekuje ako se njihova okolina zatruje ili uništi. Kad ste pomenuli Španiju, vi ste do Španije stigli preko Bukurešta i Berlina i umjesto izvorne ideje da postanete veterinar, postali ste glumac. Koliko je bio težak taj put i šta je u stvari na tom putu vama bilo najteže ili najizazovnije? Pa mislim, ne znam, što bi rekao ja, moj prijatelj, sve zavisi od čoveka. Nekome je teško, nekome nije toliko teško. Pa ne mogu sada sa... Kad bi sve stavio u 30 godina u ovih par minuta, bilo je i teških momenata, bilo je i lepih momenata. Ne znam, ja sam uvek, kao što sam malo pre rekao, uporan, tvrdoglav. Imao sam svoj san, imam i dalje svoj san. Taj san se polako ostvaruje. Nije lako, naravno. Ja sam od malena ovde u Kladovu glumio u školskoj sekciji. Moje snove je prekinuo taj grozni građanski rat kroz koji smo svi prošli 90. godina. Ja sam studirao veterinu, diplomirao sam veterinu, ja sam i dalje veterinar. Ja sam jedan od malih, mali broj ima nas veterinara, jedan od mojih kolega veterinara, a veoma poznati muzičar Zucchero, moj prijatelj iz Italije. Kad sam njega upoznao i kad mi je rekao da je on studirao veterinu, onda mi je malo milo lakše. Tako da moji budući projekti su vezani, povezujem te dve profesije, povezujem veterinu i povezujem glumu. I kad smo kod glume, stvarno, uloga Helsinkija je naravno obeležila vašu karijeru, ali je teško nastaviti posle jedne takve uloge kad ljudi naročito to krenu da vas vezuju za jedan lik i posebno kad govorimo o seriji koja je stvarno planetarno ludački popularna? Pa znate kako, mislim, to je uvijek bilo. Mi smo odrastali, ne znam koje si ti godište, ali mi smo odrastali ovde uz bolji život. I svi ljudi u bivšoj Jugoslaviji su znali likove po imenima likova, a te kasnije su znali po njihovim pravim imenima. E tako i sa mnom. Naravno da me mnogo ljudi koji me ne poznaju, mnogo ljudi me zovu po liku i serije, ali polako, pošto... Evo, već je prošlo 3 godine od kad smo mi snimili zadnju epizodu. Ja sam posle toga, ja dosta radim u Italiji, u Francuskoj. Posle toga sam dosta filmova snimio.
Tako da, i išao sam na dosta festivala, bio sam u žirijima na dosta festivala, tako da mi ljudi sad i po imenu znaju. To ja mislim da je za jednog glumca, pogotovo koji je odigrao jednu tako veliku ulogu u takvoj seriji, u takvom svetskom fenomenu, da je to stvarno prijatno. Kako ne? Kažite. Reci. Pa ne, teo sam samo da pitam, ali postoji ikakva teoretska šansa da vas ponovo vidim u toj ulozi? To se svi fanovi serije pitaju već 3 godine. Znaš kako, znam, svi me ljudi to pitaju, ja sam se, pravo da ti kažem, to je bilo dugo putovanje, ali kao sva putovanja ima svoj kraj. Ja sam tu seriju snimao 4 godine, svih 6 sezona, tako da sam se malo i zasitio. Radim druge projekte, snimam filmove, tako da mi je to, imam svoju produkciju, radim svoje projekte. Evo sad sam u Beogradu trenutno, ne sada nego, bio sam pre 10 dana, idem preksutra, snimam prvi put u Beogradu, snimam naučno-fantastični film domaće produkcije na engleskom jeziku sa stranim glumcima. Eto, samo to mogu reći o tom projektu. Čekajte, koji je to projekat? Ja ovdje znam za projekat Porkerija, je li to projekat o kom govorimo? Ne, Porkerija je moj lični projekat koji snimam sa prijateljima iz Barcelone. Porkerija je projekat o ekološkoj katastrofi u Amazonu i ekološkoj katastrofi u Evropi, a ta ekološka katastrofa se zovu velike makrofarme, prvenstveno svinja. A ovo u Beogradu je naučno-fantastični film koji se zove Absolution i to je to. Mislim, to je jedino što mogu sad reći o tome. I najavili ste na društvenim mrežama i premijeru filma Teritorija koji ste snimali u Kirgistanu. Kako je to bilo iskustvo? Teritorija je isto moja produkcija sa mojim prijateljima iz Španije. Otišli smo prošle godine u Kirgistan, otišli smo na planine Kirgistana, na granici sa pustinjom Gobi, sa Kinom, da bi pronašli zadnje, kako bih to mogao reći, zadnje... Evo, sad imam lapsus, ali u pitanju je snežni leopard. To je životinja koja je u opasnosti od istrebljenja. Tako da je prvenstveno ideja bila snimiti dokumentarac o toj životinji. A na kraju se ispostavilo da tamo ima dosta više toga, tako da smo snimili interesantan dokumentarac koji, evo, baš danas kad ja idem u Smederevo, taj dokumentarac ima svoju premijeru na festivalu u Sankt Petersburgu. Svetska premijera bila na festivalu u Moskvi, bio je na festivalu u Majorci i evo sad u Sankt Petersburgu i u oktobru idemo na jug Španije, u Almeriju, gde postoji za mene najlepši filmski festival na svetu, pošto sam ja veliki ljubitelj westerna. On se zove Almerija Western Film Festival. To je ono mesto, mislim, vaši gledalci su naravno gledali filmove sa Clint Eastwoodom, filmove italijanskog režisera Sergio Leona. Ti filmovi su uglavnom snimani tamo. A jel pratite nešto što se radi u Srbiji od srpske kinematografije, serija? Kakva nam je produkcija? Jel stižete nešto da ispratite? Pa, znate kako, da budem iskren, nisam nešto pratio, ali u zadnje vreme, pošto imam našu televiziju, pošto imam malog koji je rođen u Barceloni i stalo mi je do toga da i on priča naš jezik, gledam. Odgledao sam prva serija koju sam odgledao, zdravo. Prva serija koju sam odgledao i bila mi je stvarno interesantna, je Crna svadba, pošto se dešava ovde u mom kraju, u Vlaškom kraju, i to je bilo prvi put da vidim na našoj televiziji da se govori neki drugi jezik sem srpskog jezika, pošto se u Srbiji sem srpskog jezika govori mnogo drugih jezika. I ta serija me je bila onako interesantna, mislim, mogu samo da zamerim malo scenaristima, zato što nisu dovoljno istražili ovaj vlaški jezik, tako da tu im samo zameram. A što se toga tiče, tu sam veoma kritičan, jer sam baš zato hteo da Helsinki bude Srbin, a ne Čečen, kao što su predlagali scenaristi u Casa de Papel. Jer sećam se kad sam tih 90-ih gledao te filmove sa Jean-Claude Van Damme i sve te koji su glumili neke opasne Srbe, a pričali su, Bože me sačuvaj, neki srpski. I onda sam posle tog filma, posle te serije Crna svadba, odgledao fantastičnu seriju koja se zove Besa. I stvarno me je zapanjilo, zato što se tu dosta govori albanski, ima albanski glumaca. Tako da, eto, to su dve serije o kojima bi mogao nešto da kažem.
Pa, ovo ostalo stvarno nisam ispratio, a nemam ni vremena mnogo, pravo da ti kažem. Ja mogu da vam kažem da ste dobre dve serije izabrali, odlične su obe. I samo ću da podsjetim, dakle, večeras Dunav je moje more u Smederevu na festivalu, a ko ne može da stigne, može da pogleda i na YouTube-u. Darko, veliko hvala i bilo je zaista veliko zadovoljstvo razgovarati sa vama ovog jutra. Veliko hvala, hvala i vama, pozdrav svim vašim gledalcima i čekamo vas ovde na Dunavu. Vidimo se na Dunavu. Veliki pozdrav, hvala najljepši. Bio je to Darko Perić.